kažeš, da. Admire, kako tebi se ovo izgleda, ovi poljupci, na primer? Ba, ti meni... žao što nisi na Karlovom mestu? Ba, Boga, nim. Jeste. Pravo da kažem, meni je ono jako zanimljiva ta ideja velikog brata da u kuću uđe neko iz Makedonije, u stvari kandidatkinje iz Makedonije. A, ozbiljno. Baš da je kandidatkinja. Pa, kandidatkinja pogotovo. Slatka Viki, jel da? Pa, Boga im jeste, Boga im jeste. Jeste, slatka Viki. Jako je zanimljivo gledati ovaj kako, na koji način će ona prevazići tu jezičku barijeru. Ali čini mi se... Na dobrom je putu da prevazit će jezičku barijeru. Ali čini mi se da je sa Karlom... Lepo si ovo rekao. Čini...